to. Nemam što, tad se ne može snimiti. Ti veri da se to ne može snimiti? Majke. To se ne može snimiti, jebote. To je... Ne znam sad ti kako. Verovali ili ne. Znaš? Još samo u crcu, jedno ovdje primijetila u crcu. Kaže, kako ja baš je primeti? Ja rekao i ja vidio. Koja je jedna? Znaš, ono što si jedno dva put istu stvar govorio. Baš je lepo. Koliko se dima od cigare vidi na snimku. Znaš šta ćemo napraviti? Ćemo snimak, gore ću da prebrikam ljuške. Ućemo dole velikom branu vode i odavit ćeš da vidiš. I kad krene... Nije, trebaju nam profesionalne kamere za to. Donijet ću ja kameru na svoju, šta ću mi to dugo snimam? Imam ja kameru kući. Čuče vidi u podu kako se lepo vidi. Ma sve se vidi. Jao, to je lepo.